ti dajem Bersek. To ranije ne reče da ti dajem. I ti meni si da... Ooo, pola će da puca. Pazi, na minut i po, mnogo brzo će da puca, prijatelju. Da vidimo ko je brži, što kaže naš narod. Da vidimo ko je bolji, što kaže naš narod. Dobro. Dobro, skakaš tu, dobro. H5, dobro. Sjedan skakač G4. Čekaj, čekaj, mogu skakač E5, vidim je skakač E5. Čekaj, LD7, sjedan B5. B5, definitivno pojedem, pojedem i to B8. Čekaj, to B8 visiš ovde. Uf. Čekaj, A5, A4, A3. Čekaj, brek, skakač G4. I lovac G4, sjedan A4, A3, predaš odmah. Predaš odmah kad odigram A3. Jaj, pa nemojte, nemojte, molim vas, nemojte, Matija Zemljač, kako je ovo dobro, Bersek, gde si mr buba?